Dobrodošli u Stripovedač, sa vama kao i svake druge nedelje Petar i sa druge strane drug Majkar. Samo te slušam. Ćao. Možeš i da me gledaš? Pa nema, dosta sam se nagledao. Gledao bi stripove, o tome ćemo da pričamo. Okay. Pozdrav za sve ljubitelje devete umetnosti. Pozdrav i za danas smo pripremili stvarno dobre stripove jednog sjajnog gosta kog smo čekali, evo sad smo već treća sezona i krajnje vreme bilo da se čak da, ova treća sezona je ono kucamo na vrata ljudima kojima se nismo javljali. Pa ne da se nismo javljali, nego prosto ne može sve stići. Mislim, ja bih volao da svi u nekom momentu ono kao, da pravimo stripovedač i da iza nas stoje svi crtači, konačno, izdavači. Konačno smo doživjeli i u domaćem stripu izdavaša tu rečenicu, ne možemo sve da stignemo. To mi se sviđa. Ne možemo sve da stignemo, ali evo, danas možemo ovoliko koliko ćete vidjeti. Sajam knjiga je prošao, kupili smo neke naslove, ja sam se uverio da izdavači vredno rade, bio je jedan strip distrikt, tako da kažem, na sajmu. Po prvi put mislim da su ljudi iz organizacije sajma prepoznali značaj stripa koji je sve veći. Tako da pričat ćemo naravno o novim izdanjima, trudit ćemo se da vam predstavimo sve ono što domaći izdavači vredno izdaju, pogotovo u poslednjih, pa eto, 2-3 godine, kada je konstatovano da je strip standard i porastao što se tiče produkcije. Tako je, a mi ćemo sada da krenemo polako na vesti, imamo tri zanimljive vesti i jednu veoma vruću. Čovjek iz studija je tu. Može. Dakle, prva vest o kojoj ste verovatno već obavešteni kaže da je pre nekoliko dana na forumu stripovi.com krenula ta neka priča o tome kako Udruženje domaćih izdavača želi da izbaci Fibru sa tržišta u Srbiji. I to je bila vest koja je onako uzburkala apsolutno stripofilsku javnost. Nisam video mnogo ljudi koji su se složili sa tako nečim i to je onako bilo dosta indikativno. Sa jedne strane to, sa druge mi i dalje ne znamo koliko je ta informacija apsolutno tačna. Da, mislim, to će sigurno sad da se razvija u neku pravu, nadam se, informaciju. Sigurno su tu u pitanju neka autorska prava, sigurno su tu u pitanju i možda čuvanje nekog tržišta, no kao što si sam rekao, treba se malo bolje i uputiti. Mi ćemo možda i da vas obaveštamo sa fronta. Probaćemo, ali imati pravu sliku, da. To je priča koja nije sada, nije odjednom isplivala, ona traje tiho, tinjata. Ta neka priča o autorskim pravima i svemu drugom, međutim, mislim da od nekakve zabrane ne može da bude ništa, zato što ovo još uvek nije ta vrsta države u kojoj možemo zabranimo nekome da uveze neke knjige i da ih prode. A kad smo se već toliko mučili, maltretirali da razdvojimo srpski i hrvatski jezik kao dva posebna jezika, tek onda nemamo nikakvu osnovu da zabranjujemo stripove. I treća stvar, možda jedan ovakav sukob može da dovede do toga da svi polako počnu da razmišljaju o tome kako da kvalitetom izdanja, prevoda, svega ostalog privuku čitaoce i da se bore na tržištu kad se takođe već jako grbavimo oko tog kapitalizma. Da, ono što je dobro u svemu tome je da izdavači postoje, ima ih dosta, sve više, ajde da kažem, svaki mesec, svaki pola godine se pojavi jedan novi izdavač, ali neki standardi moraju da se drže, tako da eto, ono što je Fibra možda napravila u tom, ajde da kažem, standardu po pitanju pakovanja stripa je nešto što je možda i njih i u jednom momentu i izdiglo na samom tržištu. Mislim da su i njihovi stripovi naravno bitni kao i svi ostali stripovi. Mislim da stripovedač uopšte ne pravi razliku. Jer ne ulazi proizvodnju stripova, nego ulazi u stvari samo fanovski u nešto što je impresija. Tako kao dva fana mi možemo da kažemo da kao fanovi stripa, kao neko ko želi da kupuje i čita stripove, i ja mislim da se u tome slažemo bojica, bilo koji izdavač koji trenutno izdaje stripove koje mi volimo. Da. Ovde kod nas, da nestane iz bilo kog razloga, da ga neko izgura ili da prosto da se ugasi. Ja znam da bih ja bio dosta nesrećan zato što... Pa naravno, manje stripova, manje izdanje, manje zalođenika za nešto što je ovako na nekom niskom nivou. Tako da, moguće će se te strasti malo smiriti, a da će se utakmica oko prava
I ovaj, tih nekih tehničkih stvari morate rešavati na drugi način. Zabrana definitivno nije nešto što je na stolu i što bi trebalo da se praktikuje. Da, slažem se. I to je sve od politike što ste što imali za danas. Da. A ovaj, mi idemo dalje, da, mi idemo dalje. Ima ova neka priča da je DC Batman ukršten sa Spawnom, što je meni jako drago. Spawn je jedan jako, vrlo, da, jedan jako neiskorišten ovaj, super potencijal, heroj. Da, da, imali smo jedan film, onaj koji je pravljen kao, kao loša video igrica, sećaš se, iz 90. godina. I, ov, i želao bih da, da vidim neku drugu ekranizaciju, ali ne pričamo o filmovima, pričamo sada o stripu. Dobro. Dakle, DC Batman i Spawn crossover pisca Todda McFarlana i umetnika Grega Capula izaći će ovog meseca. Već ima tri naslovne strane. Na svakoj od njih imamo Spawna koji stoji sa nekim od heroja ili antiheroja iz DC-evog sveta. On je Spawna. Spawne, da, on je Spawna. Moram to da kažem. Da, Spawn je ovaj, jedan fantastičan junak, dakle, super heroj koji dolazi direktno iz pakla i koji, s obzirom da je misar samog Sotone, u stvari malo na čudan način radi dosta toga dobrog, je li tako? No da ne kvarimo, ja verujem da će se prije ili kasnije Spawn kao superheroj pojaviti na našem tržištu, makar kroz ovo, kroz ovu priču, jer, je, jer on to zaslužuje. Živjela kriza scenarija zato što su otkrili Spawn. Da, sad crossoveri su... Rekli mu, dečko, kaj sad ti ulaziš u terenu. Crossoveri su ovaj, jako popularna stvar. Kad je Bonelli krenuo u crossovere, mislim da smo ušli u zlatno doba, u zlatno doba tih ovaj. I na kraju krajeva mi kao ljubitelji određenih junaka želimo da vidimo kako bi oni ispali u kombinaciji sa nekim drugim junakom. Spawn i Batman, why not? Slažem se. Treća stvar koju možemo pričamo danas jeste da je na Luka Comics u Italiji izdavačka kuća Lo Scarabeo predstavlja horror strip Dracula Red Zmaja koju je napisao Marco Canavo, a nacrtao Corrado Roy. Roy. Odlična stvar. Corrado Roy je jedan od, od onako najzanimljivijih crtača u Evropi. Pa da, ako je iko kriv za neki Moje noćne more u vezi sa Dilanom Dogom, to je Roy. Da, da, da. I tako, hvala jeste, odličan, odličan je bio kad je radio, ovaj, kad je radio Dilana Doga, a sad je, sad je to radi Drakulu. Drakula se radi naravno po predlošku romana Brema Stokera. Jasno. Kao što smo videli kod Georgea Bessa. Ovaj strip u kojoj već izašao kod nas u čarobnoj knjizi i vidjet ćemo sad ovo kad se pojavi na što će da liči, već imamo neke prve naznake kako i slike, kako će to, kao što vidite, izgledati. Da, Roy na svom hodočašću i putu nestaje i, o, i dalje radi dobre radove. Pričali smo i o Dylan Dogu, pričali smo naravno i o mnogim radovima unazad, ali evo ovo je nešto što je novo, opet i u svom fahu, tako da... Tako, mislim ćemo malo više da se baci na tu istorijsku priču o, o Drakuli, dakle onoj predlošci po kojoj je Bram Stoker uopšte radio, dakle imaš tog vlada Cepeša koji je ovaj, jedan od vlastelina transilvanijskih u ono vreme bio i da će odatle negde da krene radnje ovog stripa. Sam video te, vidite i vidite slike, prosto na mahove izgleda vrlo zastrašujuće. Čekamo ga. Čekamo. Kada pričamo o stripu Persepolis, znamo sve, naravno. Mi smo ga predstavljali i znamo šta je uradila Marđan Satrapi sa tim izdanjem i koliko je značajno samo to strip izdanje. Međutim, ima nešto i drugo i novo od strane Marđan Satrapi, a to je naslov Vezenje. Njega će da predstavi Petar u današnjem stripovedaču. Petre, ovo je izdanje čarobne knjige, isto jedno ogoljeno, da kažem, jedan ogoljeni pristup, crno-belo, još jednostavnije nego prikazano, da, da. Ti ćeš nam otkriti priču, a šta te je privuklo uopšte ovom naslovu? Pa ja sam poznat kao, kao jedan od najozbiljnijih feminista u svetu stripa. Dobro. I jako mi se dopadaju žene koje, koje ulaze u ovaj svet zato što su retke i zato što mogu da nam daju neki drugu, neku drugu vrstu pogleda i na strip i na život. Vezenje je ovaj, priča Marđan Satrapi u kojoj ona vrlo jednostavno razgovara sa svojom bakom i svojom majkom o seksualnosti. Čućete sad u ovom prilogu ovaj, kako to u stvari, kako to ona radi, a ja preporučujem ovaj strip. Ako želite da saznate nešto o onome što se trenutno događa u Iranu, svakako je i Vezenje jedna od tih stvari koja će upotpuniti sliku koju biste trebali da imate na, na temu Irana i, i života u Iranu. Trenutno. Da, Satrapi kao jedno vezivno tkivo modernog i možda konzervativnog Irana u stripu, što je onako jako jasno i, i glasno. Jeste. Slike koje nam stižu iz Irana duboko su uznemirujuće. Ova raskošna država trenutno zarobljena religijskim ekstremizmom, međutim,
nudi nemerljivo više. Pričali smo već o Marđan Satrapi i njenom Persepolisu. Obavezna je to lektira za sve koji žele da steknu pravi uvid u previranja koja su Iranu nazadila za decenije koje dolaze. Sada je vreme za vezenje. Manje poznat Marđanin strip koji je kod nas izdala Čarobna knjiga. Priča je vrlo jednostavna. Jedne večeri pod istim krovom našle su se sve žene Satrapijevih. Marđan, njena brižna majka, baka dugog jezika, komšinice. Devet žena okupljenih povodom smrti bakine prijateljice ubrzo započinju urnebesan i ujedno dirljiv dijalog o seksu, iskustvima sa muškarcima, muževima. I dok pratimo raspravu, uviđamo da na Marđani zapravo servira jedinstven uvid u ulogu iranskih žena u tom društvu. Čitamo o njima kao kćerima, sestrama, suprugama, drugaricama. Humor je važan deo ovog stripa. Sve ispovesti žena prožete su britkim humorom koji smo upoznali u Persepolisu. Govoriti drugima iza leđa je ventilator srca, kaže vickasta baka Satrapi. No nije sve humor. Razgovor o čaju među ženama skreće u domen veoma ličnih stvari. U zahuktaloj priči upoznajemo sočne lične ispovesti, dirljiva sećanja na naivnost, prva seksualna iskustva. Žene razumeju jedne druge, deo su isto kulturnog miljeja i vrlo brzo počinju da se pronalaze u svakoj novoj anegdoti. A te anegdote, ponekad banalne, a katkad i potresne, upravo svedoče o stvarnom položaju žena u iranskom društvu, o njihovoj borbi unutar rođenih porodica, snovima da tu borbu preliju i u samo društvo. Tako nam vezenje u stvari pokazuje da za Iran ipak ima nade i da ta nada počiva upravo u kćerima, sestrama, majkama i suprugama, u njihovoj želji da udahnu što veći deo sveta. Sada možete slobodno da pustite neku džez muziku, da malo prigušite svetlo, da napravite noir atmosferu i da čitate ovo izdanje. Pet je savršeni broj. Igor, kao jedan sjajni autor, Igor Tuveri, strip crtač tačnije iz Italije, koji je 80. godina kumovao otvaranju strip grupe Valvolin, a pored njega tu su bili Lorenzo Matotti, Massimo Mattioli, Giorgio Carpinteri, pa čak i Amerikanac Charles Burns. Svi vi koji pratite strip znate koje su to imena, a ja sam se sada odlučio za ovaj naslov, Izdanje komika iz Novog Sada. Originalno se strip pojavio 2002. godine i tu se Igor pozabavio klasičnim krimi noir miljeom. Pratimo napuljsku mafiju, pratimo odnos oca i sina, pratimo naravno tragediju koja nosi ovakav način života, koji nije neki život, naravno, koji se živi samo od danas do sutra, ali ono što izdvaja Igorta i ovo izdanje koje je sada listan, to je sjajna atmosfera, jedan retro pristup crtežu, dosta ogoljen, urađen samo u dve boje, izgleda kao neki stari fanzin, ali na ovom formatu komika, sjajan strip naravno u ovom A4 formatu. Filmska priča, možda negdje i stereotipna, ali nešto što zaista plani pažnju i što kroz naravno pet glava ili pet poglavlja priča u stvari priču o jednoj raspaloj porodici i o svim tragedijima koje nosi takav način života. To je po rečima Antonija de Orica, izuzetan grafički roman koji nudi neobičan spoj gangsterskih okršaja i lutanja kroz lavirinte snova, zaseda u kišnim noćima i mističnih prikazanja na najvedrijem nebu. Ovo je najlepši italijanski noir koji je ikada napisan. Možda i posveta, naravno, noiru 50. godina i tim sjajnim scenarijima i filmovima. Igor je pet je savršeni broj, čista pezica, ako mene pitate, zato uživajte u ovom naslovu. Evo Brkoviš, ovo ti je naslov, vraćam se kao Nihterida, ne mogu da zapamtim nikada, ali znam da je sjajan strip, ja dočekam da ga čitam. Možeš da počitaš svaki put kad pričaš o tome. Tu je Hellboy, Kosti Džinova, to je naš omiljeni, naravno. Tako je, Royal City. Gideon Falls i ovaj novi, da, Mač Hiperbore. Tako je, Mač Hiperbore. Mi ćemo da pričamo o svemu tome, ovo je jedan poznamošni Hellboy, onako kapitalno izdanje. Sve što bi rekli, debo. Da, sve to
pod okriljem producentske kuće 300 čuda komiks iz Beograda, koje nam isporučuju ove sjajne naslove, a 300 čuda, odnosno Ognjen Vučković, glavni urednik, je današnji gost Stripovedača. Dečko, dađemo. Hiljadu mi bubnjeva Darkuda, hiljadu mi retorti, stotinu mi Dabrova i Vukova Sontarija i 300 mu čuda, konačno, naš gost Stripovedača, Ognjen Vučković, 300 čuda iz Dačka kuća. Ognjene, dobrodošao u Stripovedač. Hvala, hvala na pozivu. Hvala tebi što si došao i što ćemo naravno da pričamo o stripovima. Pivo ćemo da ostavimo sa strane, ali to su najlepše stvari u životu, naravno. 300 čuda ove godine se predstavio na 65. sajmu knjiga u Beogradu. Šta je ono sa čim ste izašli i koje su to nove izdanja koje možemo da čitamo ovih dana? Pa uspeli smo da odštampamo do kraja, do početka festivala, do početka sajma je stigao Tri svešnice Hellboya. To su novi ongoing ili sad već i završeni možda serijali u Americi. To su njih ovi, da. Krenuli da objavljamo baš u tom originalnom izdanju kako izgleda. To su oko 30 stranica i izlazit će u 5 brojeva. Četiri ili 5 brojeva svaki nastavak. Samo da kažem ljudima koji ne znaju, znači to je Hellboy, klub Srebrni Fenjer, Mač Hiperbore, da, i Hellboy Kosti Džinova. Da. Mač Hiperbore je više vezan za BPRD, serijal u celom tom Mignola verzu, ali bit će toga još, pošto oni sad krenuli su da rade nove serijale. Mi smo pregovorimo naravno i za prava odmah sve te nove serijale, tako da ćemo da nastavimo da radimo te sveščice, da bi pokušali da vratimo taj strip nekako. Kako Mignola i generalno Hellboy prolaze na ovim prostorima, oni imaju i kultni status kada pričamo još od 90. godine. Za sada ne možemo da se žalimo. Prvi omnibus koji je Seme uništenja je rasprodat. Sada ovi drugi nastavljaju. Sad smo izbacili Divlji lov, to je treći omnibus samo Hellboyu, a odnosno peti u celom serijalu. Tako da ide to polako. Ići će još više. Kao urednik 300 čuda i čovjek koji odlučuje šta će da se izde, šta je ono što te zanima najviše u stripu? Šta te privlači pored eto tih nekih, ajde da kažemo, opštih stvari koje si volao i dočekao da izdeš? Pa generalno, odrastao sam kao i svi na Boneliju i na svemu tome, i na Francuzima. Kasnije su ovi Amerikanci došli. Sad mi taj indie strip i cijel taj, pogotovo, na primjer, nisam neki pretrani fan superheroja i ostalo, i Hellboy je nešto jedino što može da se privuče ka nekom superherojstvu, da me zanimalo. I uvijek sam teo da imamo super ta izdanja. Na kraju smo rešili da krenemo sa tim, pa to. A ove ostale stripove smo gledali, kupovali po inostranstvu, naručivali, i tako rešili da, pogotovo za Royal City, zato što poštujemo Lemire, njegov radi sve, zato što se i bavi tematikama koje su meni mega zanimljive bile, zato što sam odrastao u tom vremenu i muzika koja se spominje i cijela priča je baš to. Da, da, evo ja u rukama držim Royal City broj 3, svi plutamo dalje, to je jedna preporuka koju davno mi forsiramo da se čita, dakle to je... Drugi se zove Sonic Youth. Da, eto, znači, da, ko prati muziku, jasno mu je koji je to kolorit i povratak nekom indie stripu. S druge strane, tu je još jedno zanimljivo izdanje kada pričamo o Jeffu Lemireu, to je Gideon Falls. Jedan horor koji će dočekati sigurno sada i svoju TV ekranizaciju, opet jedna druga strana njega kao autora, kao scenariste, i jedan strip koji je, eto, isto za kratko vreme došao do širokog broja fanova u svetu. Jeste, i sad smo mi uspeli smo do sada da izdamo 4 nastavka, trenutno je 5 u štampi, 6 do kraja godine i završni 6. I meni se to najviše svidalo zato što je Lemir, njegov, šta je on sve pisao, kao scenarista, i crtež Sorrentina su mi se preklopili neverovatno. I to je baš onako, ne znam da li bi sa drugim crtačem uspeo da postigne tu priču, i ceo taj izgled stripa bi bio verovatno drugačiji, možda i ne toliko zanimljiv kao sad. Kada pričamo o tim serijalima, naravno i vi ste otvorili sad gomilu polja, tu je Royal City, koliko on broji ukupno brojeva? On je 3, on je završen. On je kompletiran, ostao nam još jedan Gideon Falls, još jedan na ovaj, da, još dva Gideon Fallsa, 5 i 6, i onda smo kompletirali i to. Sada nam je izašao na sajmu od Matt Kinta Crna značka. Dobro, u čemu se tu radi?
A, pa to je zanimljiva priča, to onako može da ide malo više i za srednjoškolce i mlađu populaciju, zato što se radi o udruženjima skauta po Americi, koje u stvari, da kažemo, neka CIA ili neko agituje i da rešavaju situacije po svetu koje ovi ne mogu da priđu, tako da ima tu malo toga. Pričat ćemo dosta o CIA 50. Godinama u stipovedačima ovog meseca. I ovde, to izgleda ono, moderno sad. Moderno da se malo po njima. Koji je format u pitanju? Da li je standardno vaš? Isto, ovo je američki format, izlaziće 3 trejda za to. Drugi je već preveden, uskoro će da ide isto. Pripremu. Znači da zapamtimo crna značka. Crna značka od Matt Kind. Da. Onda idemo isto, izaći će isto od Matt Kinta Grass Kings i izaći će Bon Parish smo isto uzeli, to je sad prevedeno, ići će u štampu uskoro. Drago mi je kako u stvari tretirate autore, vi kad uzmete jednog autora, vi se posvetite njemu kroz više izdanja. Tako ste radili sa Lemirom, tako ste radili sa Mignolom, eto sad Matt Kintom radite isto to. Pa, zato što je, zanimljiv je pristup u stvari, da kompletirate ljudima malo više od jednog autora. Pa i to je zašto iskreno i nama je zanimljivo, zato što kad, da kažemo, provalite nekog autora, onda vam je zanimljivije da isčitate što više od njegovih dela i samim tim, apsolutno, kad već kupujemo prava, onda da kupimo to, pa da kompletiramo, da vidimo šta gde možemo. Ti si na mojom obu ponovno jedan strip koji je meni ultra zanimljiv, teškog izgovora, ali jedna druga strana superherojstva, u stvari jedna parodija, komedija, to je u stvari, vraćam se kao, da, Nihterida. Nihterida je na grčkom šišmiš. Aha. Samo mi nismo hteli da prevedemo kao šišmiš, nego da ostavimo Nihterida, zato što bolje zvuči. To je grčki autor Petros Hristulijas objavio i to smo slučajno našli u nekoj prodavnici stripova u Solonu. I nam je preporučio prodavač. Što kaže na blef, da. I kad sam shvatio o čemu se tu radi, koja je priča cela, kupili smo pravo, bila su 3 nastavka, mi smo ih objavili kao jedno integralno deo. Da. I sad je to je varijante da li se sviđa ili ne sviđa ljudima, ali meni je sjaj. To je jedan od većih ljubimaca naša. Inače, taj dizajn su i preuzeli strani izdavači, je li tako? Ovo smo mi sa drugarom našim uradili za ovo integralno izdanje i oni su bez problema preuzeli za njihovo izdanje, tako da, eto. Aha. Uradili smo i mi nešto za njihovo tržište. Tu je Hellboy? Da, Hellboy, Divlji lov, to je sad do sada najmasivniji omnibus, ima 528 strana, mislim, i to je završena priča sad za Hellboya pre nego što on silazi u pakao i nestaje iz Mignola verza na jedno vreme, da bi se onda cijela priča prebacila na BPRD i na ostale junake, Ape Sapiena i ostalo, koje ćemo mi isto tako sve da objavimo, ali o tom potom. Ali dobro što si to rekao, da ćete da objavite, to je, to je lepo kad neko kaže. Imaćemo sad Lobster Johnsona, pripremamo, ja mislim da će onda prvi bude do kraja godine BPRD 4 da završimo najezd do žaba i onda će Lobster Johnson omnibus o njegovim dogodovštinama u celom tom Mignola versu da završimo i onda krećemo u Witchfindera i dalje. Kada pričamo o tom 300 čuda u universu i multiversu, šta je ono što te još zanima od naslova i šta je ono što hoćeš u stvari da izdaš u narednim mesecima? Pa ne, mi definitivno imamo potpisan ugovor već duže vreme za Black Hammera. To ćemo da objavimo sigurno, nego smo sad u razmišljenjima da ipak ne krenemo sa omnibusima, nego sa trejdovima. Da, vidiš, ljudi sve više pominju trejdove ovde. Pa da, zato što su trejdovi su nekako meni, bar logični, lakše su za čitanje, lakše se odlučite da ih kupite ili koštaju ili manje. A i nama, izdavačima, je mnogo lakše da sa njima izlazimo na tržište. Trejdovi su ovo kao što smo objavljivali Royal City i to. Trade paperback. A više trejdova je onda jedan omnibus i tako da jednostavnije će, bar smatramo, jednostavnije će da bude i publici da nabavi sve, da izdvoji novac i sve što treba da bi mogli da popune te nove serijale koje ćemo da... Da, jasno. Nekako na vašoj vagi su i mainstream stripovi i indie stripovi, što je jako zanimljivo. Ti se stvari vodiš nekom svojom logikom, šta voliš da čitaš, to i izdaješ, ili tako? Da, maltene to je jedina logika, nismo opterećeni sada da jurimo samo nešto što je popularno, nego ćemo pokušati sada da uvedemo te sveščice, isto da neka druga izdanja koja će biti prijemčljivija možda i mlađoj populaciji, da njih uvučemo u čitanje, a da opet mogu da traže od mame i tate pare da kupe po jedan stripić, a da im ne bude preskup. Imao si vremena da razmisliš, da nam preporučiš nešto za čitanje? Da li si se setio nečega? Pa u zadnje vreme mi, baš to, kad smo spomenuli Sorrentina, pao na pamet, a nisam fan cele priče, je Batman,
koje je on crtao imitator. Da, i to mi se isto složilo. Verovatno mi je to jako prijelo baš zbog ovog crteža koji je radio Gideon Falls, jako slično odradio i u tom Batmanu. I ta cela priča mi je onda legla i pročito sam je pre možda 10 dana, tako da mi je sveža za preporuku. Znači, gde god da krenemo, Batmanu se vraćamo. Da. To je, da, negde se uvek da provuče se. Da li grčki, da li po onaj. Da. Pravi. Ognjane, hvala ti što si bio gost Stripovedača. Mi smo sada spomenuli gomilu naslova i nadam se da će ljudi da se nekako okrenu i njima, da otkriju nešto i znaju. Naravno, pričali smo i o Hellboyu i o Real City, o Gideon Fallsu, pričali smo o ovim novim izdanjima i onome što će da dođe. Želim ti puno uspeha. Hvala. Da čitaš stripove, naravno, i da veliki porasteš i da nam ponovo dođeš u Stripovedač. Hvala, vrlo rado. Gostin Shell, manga strip koji je doživeo i anime verziju, a onda na kraju doživeo i igrani film u američkoj produkciji. Jedan od najintrigantnijih, najbolje napisanih i najlepših manga stripova koji smo do sada imali priliku da vidimo. Uvijek se postavlja nekako pitanje koja je to razlika između mange i anime verzije ove priče i mi sad ovdje imamo nekoliko sitnih stvari po kojima se te dve priče razlikuju, a one najčešće idu u neki od njih zadiru u samu srž priče Ghost in the Shell. Dakle, manga Ghost in the Shell je uglavnom vrlo komičan strip. Kogod je čitao tu mangu zna o čemu govorim. Potrebno je nekoliko poglavlja, nekoliko priča s početka svega toga da bi se ošte došlo do filozofskih i društveno-političkih elemenata po kojima ta franšiza ošte je poznata. A kada čitate taj strip, shvatit ćete da su sličice u njemu pretrpane, da ima previše detalja, oblačići sa govorom su nakrcani tekstom i slike su dosta onako prenatrpane na panelima, a Kusanagi kao glavna junakinja ove priče, recimo u manga verziji biseksualna, što u anime apsolutno ne vidimo. Naravno, njeno telo je potpuno seksualizovano u svakoj epizodi na kojoj možete da naiđete. I također u mangi Kusanagi je vojnik pre svega, a posle toga sve ono ostalo što možemo da vidimo u anime svetu. Film iz 95. godine je prikazao kao malo filozofski karakter. Anime standalone komplek dodala je sloj herojstva njenom liku, jer uprkos tome koliko krši zakone pokušava nekako i da pomogne drugim ljudima, što u mangi ne možete baš uvek da vidite. Taj film iz 95. preuzima sveobuhvatni zaplet mange sa likom koji kontroliše te događaje, uklanja detalje koji su nepotrebni za ovu priču. Anime je mnogo težeg tona, sporijeg ritma, tiši je nekako, zatomljenije su boje, tonovi i sve ostalo. Ne zamišljamo baš tako kada čitamo mangu. Prošlo je mnogo godina od kako sam gledao ovu verziju, ali prosto ona pleni svojim zatomljenim tonovima i pleni svojim kvalitetom. Dakle, razlika između mange i anime Ghost in the Shell i tekako postoji, no to ne znači da je jedna verzija vrednija od druge, jer manga Ghost in the Shell je jedna od najboljih mangi koje su napisane ikada, takođe anime je jedna od najbolje snimljenih verzija manga stripa ikada u životu. Vreme je za istoriju stripa, za veće staraca i za 1939. godinu, o, da, prošlog veka, kada se pojavljuje jedan maskirani junak koji je u stvari bio prava revolucija u tom žanru koji će nastati kasnije i, što kažu, tatko od svih tatko njih. Tatko na superheroji. U pitanju je jedan jedini Phantom. Jeste Phantom. Američkog crtača Lea Falka, koji je nastao 39. godine. Dakle, Falk je bio poznat između ostalog i po tome što je crtao Mandraka. Pre njih su bili crtani i neki drugi maskirani junaci. Međutim, Phantom je bio prvi koji je bio nacrtan u nekom uskom, što bi danas rekli, mnogo likre za 39. godinu, ali nema veze. I postao je u stvari postolje na kome su građeni svi drugi superheroji koji poznajemo danas i u DC, u Marvelu i u nekim drugim univerzumima. Da, tačnije 17. februara 36. se pojavljuje kao dnevni novinski strip, a pomenuti 1939. se pojavio i kao nedeljno izdanje u boji. Ono što je odmah skrenulo pažnju tada je da je Phantom
bukvalno preko noći postao omiljeni junak, svi su ga čitali i on je čak išao do neke cifre od 100 miliona čitalaca, da li dnevno ili nedeljno. Jeste, zato što je bio, pre svega, bio i ostao, to moram da naglasim, novinski strip. Da, kad se govori o Fantomu i o toj nekoj istoriji njegovih dela na ovim prostorima, ja moram da pomenem i dečije novine koje su redovno objavljivala. Dva izdanja izdala te početne prve epizode tog jednostavnog crteža novinskog koji se tek tada vidi na velikom formatu koliko je bio jednostavan i kompresovan za novine, ali opet ima neku magiju, opet ima neki noir, jak tuš, tu neku nezgodnu štampu, malo se razlivalo. Kad smo došli do kolora, Fantoma u koloru, već smo upoznali tu nijansu ljubičastog, mislim da imaš ovde na ovom stripu napred, na naslovnoj strani, je li tako? Znači ta neka ljubičasta boja koju vidiš, nebo kako je. Aha. Ti si daltonista, čovjek, ne raspoznaš boje. Uglavnom, ta neka ljubičasta boja koja boda oči kada gledaš, iako je dosta blaga. Pojecano beli strip, taman za mene. Da. Uglavnom, Fantom je lik koji živi preko 400 godina, on je 21. iteracija superheroja u njegovoj porodici, dakle svi njegovi preci koji su nosili identično ime, bili Fantom, nosili prsten sa znakom lobanje. Kad te tu udari, ostane ti znakić. Ostane ti znak lobanje. Lobanja, da znaš s kim se kačio. Koji se bore protiv nepravde, naravno, živi u džungli, odnosno njegova baza je u džungli u jednoj pećini u obliku čiji ulaz u obliku lobanje. Posto su to ukrali ovih imenovci i Grayskull, tako da se zna ko je prvi imao. Tako je, da. Takvu pećinu. Naravno, njegov najpopularniji nadimak je Duh koji hoda. Duh koji hoda, da. Da bi ošte postao Duh koji hoda, njega treba da ustanovi njegovu inicijaciju, treba da ustanovi poglavica plemena lokalno koji su čuvari te Fantom tradicije. Ajde sad malo šire, kad pričamo o toj fascinaciji Afrikom, nekako je logičan potez bio da Lee Falk napravi Fantoma tih 30. godina baš tu i da ga smesti u to neko izmišljeno lokaciju Africije neko, da. Ali tad je jako bila popularna Afrika kao destinacija. Jest. Što Kairo i piramide, što safari. Što džungle, Livingston i Stanley i tako dalje. Već Tarzan je bio onako rezident svega toga, ali ceo taj kolorit je bio dosta popularan i u modi i na filmu, tako da je Fantom perfektno se ubacio tu mistiku, noir, pa čak i možda, da kažem, i neko duhovno učenje, ali kad vidimo njegove neke vrednosti, potpuno su kontra neke moderne civilizacije. Da, nastao je jedan film umeđu vremenu u kom Fantoma igra Billy Zane. Tačno, 96. godine, koji je bio, sad kad ga pogledate, ako ga nađete nekad negde na TV-u, čak ćete shvatiti da nije tako loše ni ostario. Uh-huh, uh-huh. Dakle, film nije, to je neka, recimo, malo jača B produkcija, uh-huh. Ali nije ni tako loš. Strip je mnogo bolji, naravno, jer mi ovde pričamo o stripovima. Mnogo je kvalitetniji i ono što valja napomenuti u slučaju Fantoma jeste da ga je njegov crtač crtao do samog kraja svog života, do 99. godine, kada su neki drugi crtači uzeli i počeli da... Šta je danas sa Fantomom? Se autori počeli osim da ga rade. Da, osim što izlazi u jedan od najdugovečnijih, u stvari... Tako, on i dalje izlazi. I dalje izlazi kao novinski strip. Bilo je raznih pokušaja da se Fantom ubaci u neke druge svetove, bilo je pokušaja da se ta priča provuče u 21. vek, međutim, mi sada živimo u ovoj woke kulturi i sad ti imaš nekog belca koji se maskira u Fantoma i koji spašava okolo crnce u Africi, ne prolazi baš najbolje. Ne. Dakle, ako želiš sada da ga predstaviš nekim novim čitaocima, nećeš se dobro provesti, jer neće rezonovati baš najbolje. Stari čitaoci ga vole. Jako sam se potresao. Izlazio, pa znam, ali kao nisi jedini čitalac stripa na svetu, jel? Niti smo mi generacija koja jedina čita stripove i nije ga lako, treba ga malo menjati na neki način. Da li će ga menjati, ja to ne znam. Brko, za kraj i pred kraj ovog stripovedača, dva nagradna pitanja za tebe. Kako mu se zvao pas? Devil. Kako mu se zvao konj? Mislim da je heroj. Tačno. Evo, biraj neki od stripova. Aj, mi ćemo da delimo zanimljive stripove. Da. Opa. Evo ovako. U ovoj turisti povedača delimo Zagora, Neravna borba. I Dilana Doga, upravo venčani,
neotpakovani mintovi, ko se bavi kolekcionarstvom ne mora nikada ih vadi odavde. Tako je, da. Ili imamo neko pitali ko se prvi javi? Ne, ko nam se prvi javi na stripovedac@gmail.com. Sljedeći put ću smislim neku drugu foru, možda, ne znam, vidjet ću. Dobro. Samo se javite, dobit ćete stripove, naravno, i uživajte u njima. Zagor i Dylan Dog ovoga puta od stripovedača su ljubavlju. Tako. A mi završavamo današnju epizodu. Je vreme da zamotamo ovo snimanje. Nastavak je u sljedećoj. Prikazali smo zanimljive izdanja, opraštamo se uz Fantoma, Sanjajte Afriku, tako je, i Baby Doll i Mustafu. I čitajte stripove. Ćao.